Eto, dragi naši, da ćemo polijepiti par slika, zapravo jednu sliku na pozivnicu. Zahvalnicu. Zahvalnicu. I to sve. Tak je kak je. To ćemo, moja supruga će ići rješavati. Koliko tu gdje ima slika? Ovo se tu najmanje, to je znači za Romanju. A tu moraš jako dobro. Ali jako moraš dobro tako. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ovo je na motoru. Ja moram sada ovako lijepo brzo troši. Da ćemo tu malo drugačije polijepiti. To što... Kao točke nisi baš nešto pokazali neki bolji interes. Tako da... Imam to ovako. Perforacija, pa perforacija pomalo više raz... Da. A ne izlomi slike. Ovo je za gospođu Romanu. Nadam se da to neće se polijepiti na to. E, čekaj, evo ga. Ovo isto možeš... Ovo majko, moj sve moj slika. Evo ti. Ovo je za sutra za baku. Ja, ovo je za naši dragi komu. Tako. Oho. Moraš paziti da ne podereš slike. Ne, ne mogu, ono su jako masno. Ja sam uspjela. Ovo, to mi je drago. Drago mi je drago. Ja sam uspjela, evo ga perforacije, sve... To je meni drago za vidjeti. Tako. Tako da... Da mi kažem malo se to izmakne. Evo ga. Onda je to veliki problem. Evo ga, to je to. Eto, to je da. Čekaj, ovo su kumovi, je tako? Da. Sve. Sve. Dobro, eto dragi naši ljudi, ovo je bilo... Vidjeli ste pripremu slika. Da, ovo ste vidjeli kratko, ali slatko. Šta drugo reći, bilo nam je lijepo na svadbi, da se ponovimo, da se svima još u ovom dijelu i zahvalimo. Evo, moja supruga radi završni stadij. Završni stadij naših fotografija. Većinu fotografija možete vidjeti na našem kanalu. Našu svadbu i naše sve drugo. Eto, što drugo reći? Evo sad da pravim da okrenim slike ove koje su... No da. Slika, ne mogu da nove račke. No da. Ovo su mi okrenuti. Ovo je ova slika, gdje je kuma čitava
su onda, šta? To su za baku sutra. A, za baku. Čekaj, i njih ću vidjeti, još jedan posložiti da nije koja slika ošla na lovce. Na lovce? Da, da, nije krivo. Ova ležeća slika. Dobro, to je. E, da, ovo je na opačke. Šta? Čekaj, ne, nije na opačke, nego samo malo ovako. Znači, ako su ovako slike posložene, ove ležeće, onda u istom smjeru trebaju i ove koji su slikane ovako, stojeći. I moramo paziti da ležeće slike ne budu na valce okrenute. Da. Evo ga, ovako, to je ovo ovak, to je ovo ovak, e, tako. Tako. Ovo za baku. Ajde, daj. Čekaj, jedan bunt je tu vrman. Nije. Aha, čekaj, samo malo. Sad ćemo izbrojiti. Nije, u redu je. U redu je samo... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne, u redu, zbunila me ovo, zahvalnica. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ne, u redu, zbunila me ovo, zahvalnica, zato. 14, to je sutra, to ide u baki sutra, pa ću na zahvalnicu staviti, tako da se znam. A ovo kad dođe drugi put Tora sa onim dijelom namještaja, onda ćemo je to dati. Da, poklon za kuma za brzo oporavak. Da. A mi se ljudek i vidimo našim idućem videom. Tako je. I eto, idući video će biti šta? Pa ne znam, vidjet ćemo. Ti bi kebabe jela, joj, kebabe. Ja bi kebab jela, da, nešto mi se sad zbrohtalo, jes kebab jako trudnica, a i jesam trudnica. I će sam čokoladu papala veliku. Više, tada prvo malac je dobio čokoladu jučer na policiji kad smo bili na promjenju podataka, pa mi je teta policajka dala čokoladu jednu, veliku milku od 300 grama i sad da smo pojeli, mislim da je zbog toga dobio malo, da na to još ne viknut. Ja je dobio mali projev od toga i tako da je imao danas malo veselje koji baka kaže, baka da je imao dosta vode na stolicu. Da. Pa premao svojom djeta čokolada, opet nije pila. Tako je, ništa, budemo onda snimili brzu hranu, kebabe, naša kamera ostaje na stolu, nek se puni. Jedna će mobitel priključiti na punjač, ovo kaj držim... Mobitel ti je već priključen na punjač. Pa dobro, ali da maknemo ovaj kabel, da ne bi neko tresno. Pa misliš na ovaj punjač, pjenicni. Da, tako da, eto, šta drugo reći, kad imate mali printer u kući... Sve je lakše, da. Tako da, eto. Tako. Moja... Ovo tu iza, da. Kako dokumenat. I to je to. A ovo su za Marini. Joj, Marini trebamo ispitati za konice. Ove slike. Za Marini, aha, da. Tu ću staviti kod ovog gdje za Marinu zahvalnica, da. Ali dobro. Stavit ću tu slike tako da se zna da ne bi mali da njih došlo, da ne bi ih da ščupao dobro. Sve. Ok, mi se vidimo u idućem videu. Tako je, da.